Oleh, vidim. Ajde bačke, kak ti znam. A kak te napuknuo. Ajde, jaj, kak sram te bilo. Budale male. I samo sreće ustra. Kiki, kaj radiš to? Kiki. Pa ti samo bedaš. A sad se ne vidiš tam, šta? Čako vi se vidi. Nije svirata. Samo gosnicu moći. Pa ti Kiki stvarno nisi u sebi. Jel dosta bilo? Da te mogu nikom brisat. Samo dugo nisi dao da se nisam. Hoćeš ti za uskrs biti čisti, ha? Budale male. Filić na stolu. Je bilo dosta. Da nesem ručnik da te obrišem. Jeli? A? Je bilo dosta. Više. Bi se prehladio mulat. Jesi snimao ovaj noć? Hajde da te obrišem.